U opštini Ruma za sada je vakcinisano oko 20.000 ljudi. Poslednja dva dana povećan je broj vakcinacija. Vakcinalni punkt u Domu zdravlja u Rumi radi radnim danima od 8 do 14 časova, subotom od 8 do 12 časova, a nedeljom od 8 do 11. I drugu dozu, da. Sad još jedno mesec dana pa ću i treću. Sinopar, kinesku vakcinu sam primio. Za sad je super. Treću. Zadovoljna sam sve da i drugi primaju. Idem da primim treću vakcinu. Prebolila sam koronu i jako teško sam prošla. Znači, primila bih 10, ali više u bolnicu ne bi ni jedan put. Građani sami biraju kojom vakcinom žele da se vakcinišu. Kako ističu nadležni, na raspolaganju su vakcine svih proizvođača, a uskoro se očekuje da u Rumski dom zdravlja stigne još dodatnih doza vakcina. Zakazivanja nema, za drugu dozu vakcine građani dobijaju poziv, a između druge i treće doze potrebno je da prođe 180 dana. Imamo i Sinopharm, kinesku vakcinu, Pfizer, Sputnik, stiže danas, količina bi trebala da stigne, tako je najavljeno. Što se tiče koja je najviše tražena, Sinopharm, tako je nekako bilo od početka pa i sada i za treću dozu je najviše tražen Sinopharm, posle toga Pfizer. Podsjetimo, na teritoriji opštine Ruma proglašena je vanredna situacija. Do sada je registrovano oko 300 aktivnih slučajeva COVID-19, a radno vreme COVID ambulante u Rumi je svakog dana od 7 do 22 časa, u kojoj trenutno radi 5, a od ponedeljka 6 lekarskih ekipa.